I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Samo je Maf. I krenimo da igramo. Evo tu ima pećina ispod. Evo, taman da nam pravimo ovdje neku kao kućicu. Ali prvo idemo da nacijepamo drva. Krenut ćemo s cijepanjem. Nešto bagujem, nešto je zabagalo, nešto je miškoče, ali dobro. Nešto mi baguje, morat ću da vidim ove frame-ove. Vidite nešto koči. Dobro je. Evo imamo drveta, idemo sad doma. Nabarimo prvo jedan crafting, evo možemo ovdje. Evo ko tako, crafting table. Trebat će. Onda malo pojačam zvuk. Trebati, jako. Ajmo idemo. Ništa ovdje nema, valja. I ljudi idemo dolje sad da imamo, da ako nađemo što izmanjamo vidio ga penala ovdje. Tako, pa to je peder samo zna da bukne. Evo još jedan peder. Vidite koliko irona. Izvinjavam se, malo sam bolestan, ali dobro. Ja ne znam, vidi li se dobro? Vidite li vi dobro s YouTube-a? Bide, ako ćemo brajiti. Napravit ćemo sad čim nađemo ugalj baklje, samo nema uglja. Da mi ne treba... Vidimo samo nešto. Mislim da sam imao baklje, one... Tamo... Gdje sam pao? Čini se da sam imao ovdje baklje. Od onoga bonus, često što sam uzeo, evo ih. Koji se nabudalo. Koja se nabudala, nisam vidio. Masu mi je krivo zbog ovoga. Evo ga metal ima dosta. Ovo će biti serijal, možda, pa lupam 20 epizoda, možda i više. Ja ne volim da vas snimam duge epizode, da vas gnjavim po pola sata, 15 minuta, eto, to je neki maksimum što ja snimam. Da idemo 24 metali, idemo snimati se peče, imamo za oklop. Moramo naći još malo da napravimo i mač. Postavim baklju. Ova će nam da treba, to ćemo samo oko zatvoriti, treba će dobro. Dobro. Evo što nam će biti dovoljno da iskopamo i da idemo dalje. Pardon. Malo sam bolestan. Šta je ovo? Okle ovdje lignjerijev jest. Ljudi, ja ću sada pauzirati video dokle ne ispečem ovaj metal da vas ne bi gnjavio. Pa kad ga ispečem, samo sekundu da stojim. Kad ispečem, ajde šta ti.
kad ispeče metal, vidimo se ponovo. Upravo da napravim šporet. I vidimo se ponovo kad ispeče metal, ljudi. I evo ljudi, ispeka se određeni dio. Gledaj. Ja sam išla malo u drva dokle ste vi bili osutni. Evo, napravit ćemo kramp. Pijuk ili pijuk i napravit ćemo sjekiru. I sad mači još. Gore sam vidio neke ovce, idemo sad da ih zajedno prikoljemo. Hoćemo 1, 2, 3. Baklje, nemamo još uglja. Ovo se ovdje peče, neka ga... To će, da, ako to bude dovoljno se ispeče, nego neće, bojim se. Evo ih ove ovce, evo tamo bundeva, jel ovo. Ova Minecraft 1.8 verzija donosi ovo muton meso, mutton, to je od ovce, ovčetina. Vidim ga tamo selo. Banja. Imamo sad, idemo koliko hoćemo. Da nam ne fali. Imat ćemo i seljake jednog sela. Ćemo da vidimo šta ima. A ima kao gore crkvu, pa neće imati onaj chest, ne znam, sad ću da vidim, mislim da nema onog chesta. Ti imaš ti malo strejda. Vidim, čibere. A da, ovo je nova ova verzija, donosi da on sam bere svoje proizvode i koje uzgoji. Da ima što ima on da ponudi. Emerald, neću to. Ovo je ovdje. Pardon. 15 krompira za emerald, ništa. U ekvice nema ništa, samo da ima gdje je šargare, pa evo. Ovo ćemo sad da beremo, jako nije niklo. Pošto šargrepa jako ne nikne, dobijate plod ako posadite. Ovo nije obrao. Dobro, tamo nećemo da mudiramo. A dobro, nema ništa, Bog zna ovo selo, ali dobro. Samo malo, šta je ovo? Nađe krumpira. Da vidimo gore. Trebalo da ima neki chest. A nešto baguje opet. Šta ti? Nema ovdje ništa. Oko, idemo kući još da ovo ispečemo i mislim da ćemo tu završiti epizodu. Uzet ćemo ovo ćemo da uzmemo. Valjače nam. Inače, masu dobro smo počeli, tako da se ne skiram za dalje razvoj. Evo ćemo da uzmemo što ovdje. Bolje da ih ovdje cijepam nego da sječem drva. I ljudi, polako privodimo ovu epizodu kraju, evo još ovo ovdje. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vas je svidio ovaj video, ako vas svidio i ako vas ne mrzi, ostavite taj like. I prijatno. Ćao!